I poslimo odora bez epsilit Roberti, danas imamo neke novosti koje su bok te mazo čega ovdje tu ima. Hajde brzo da krenemo, koji je to snapshot? Minecraft 1.13, snapshot 17W47. Aaaa, mnogo nestabilan snapshot, zašto ovo tu postoji? Da, znači kao što vidite, to je veoma nestabilan snapshot, zašto nisam, da, taj sign je trebao da kaže da je ovaj snapshot u stvari, ako bi rekli od 1 do 10, ovaj snapshot bi bio nestabilan, kao skala nestabilnosti, bio bi minus 5. Što onako kao, pa nije mnogo. Ali verovatno, Minecraft je 9. Jer ono, ništa nije perfektno. Al, okej, da, znači, da, poprilično je nestabilan za igru. Dobro, hajde malo da krenemo, kao što vidite ovdje su novi trapdorovi. Oooo, da, kako ovo ekstra. Da, baš ekstra izgleda. Vidite, sve imamo. Ovo, imamo običan ovaj tu, to, vidite. I sada imamo kao zaista ove tu, tako da, sjajno, neću samo ovo da bude, tako da, odlično. I kao što vidite i ove tu, šta su, kako su pressplate i ono, ovo, da sad gledam. Zato što možete da rotirate batone, jeste, možete da rotirate, samo uzmete, klik, evo ga, moće da kliknu tu, okej, okrenem, opet se rotirao, tako da, da, imate ovdje nove batone, boje, koji, znači, odlično je, znači, ja, volim ovo. Da, dodaš je sve vrste drvenih blokova, bookshelfka, da, još nisu dodali više bookshelfova, to nema veze, dodat će oni to. Da, dobro, da idemo dalje. Promenjeni i dodajte itemi u Creative Inventory, da, naravno. Vidite ovo. Jel ima neka čudno da nešto drugačije je? Da, zato što su sve sortilarali. Da! Čak, ovo je tu sve, tu, da. Okej, da, znači, čak su i preimenovali neke iteme, što je sjajno. Onda idemo dalje, dodati zvukovi za neke bloke postavljanje uništavanja. Evo, na primjer, sign, evo, kliknem, čuje se to, tup. Evo, tup, evo, da, znači, to su dodali. I šta još, da, znači, ja mislim, ima redstone. Da, čujete, i to su dodali. Dobro, dalje idemo, promenjen hitbox kod nekih blokova, šta je to? Vidite da mogu tamo da postavim blok? E pa to nije bilo premoguće. Ili, da, ovo tu još nisu fiksali, ali mogu da uništim. Ali šta je to još nešto? Vidite da je u stvari outline sada ide po samom bloku, isto tako i sa stairsom. Evo, ako mogu nekako da dokažem to. Evo vidite da ide ovako, op. E pa to pre nije bilo moguće, sad su i to dodali. Sjajno, znači odlično, sve se to namješta, idemo taj ovaj tu, znao sam da će ovaj tu technical update biti odličan za ove male sitnice. Dobro, idemo, promenjen particles kod uništavanja blokova, na primjer, ajde uzmem ovo. Okej, done. Kad uništim, vidite da malo particles odleti i odleti samo od sredine gdje je u stvari pravi blok. Isto tako i sa buttonom ste možda primetili, uzet ću ovaj, evo. Uništim, par particles izbacim, ono. A pre bilo ono, pfff, kao pravi blok, ono, kao, bukvalno je... Kad bi uništili button, ovo bi se vidjelo. E tako da to su fiksali. Da, znači, ima još jedan ovaj tu blok koji sam primetio kada uništite ovo ili ovo. Mnogo, znači, ima particles izađe, čak i zaleguje malo. Evo, uzet ću i ovo, isto tako, ovdje čak i više. Al, tu, fuck, ne, dobro, nema veze, i tamo bi bilo isto. Okej, idemo dalje. Live preview kod signova dok pišete. E sad to verovatno će biti u multiplayeru odlično. Tako da bukvalno sad evo. Pišem. Vidite da se tamo pisalo je dok sam pisao. Tako da. To je odlično ako vi želite da vidite šta lik želi da vam napiše. Bez da vam napiše totalno. Tako da. Da, ako želite na primjer kao. Blablabla, ovaj tu je loš i onda obriše se. Ti si dobar. Tako da, to je to odlično. Idemo dodatam. Ne dodatam. Opcija backup ako single player menija. E šta je to, nije baš tačno tako, nego idemo save and quit. E sad ko zna da će ovo da se, ako klikne multiplayer, znam da se krešuje, to sam već probao. Slučajno sam kliknuo i krešilo se. Idemo single player. Kao što vidimo, te imamo naš single test loading screen. E, znate da je ovo tu bilo, kad sam probao. I... Šta sad kad klikne, piše, are you really want to load this, do you, ne are you, well, do you really want to load this world? This world has last played in version 17W45B, znači prošli snapshot,
to jest pretprošli, ne znam. You are on snapshot 17W47A, što kao, velika stvar, ali ipak, ima, ovaj snapshot je toliko toga promenio, objasnit ću i zašto. Please make backup in case you experience world corruption, i ako stavim, I know I'm doing, samo će da ga pokrene. A ako kliknem backup and load, da ćete vidjeti, ovdje backup, test, bla bla bla, size 1 megabit, znači napravi zipovan file, ali znači nisam još gledao da li to stavlja u world, mada Xuma Void je rekao da se ne stvara tamo, tako da sad imam kao backup i koristim ovaj, da, ne onaj zipovan, nego onaj običan, tako da, to je odlično. A i šta još, pa da, sad ako odemo ovaj tu, zašto se to dešava? Pa znate da sam rekao da su renameovali iteme. E pa sve to što su renameovali, na primjer, evo sad idem ink, vidite da se sad zove Minecraft Ink Sec, ili Pink Die, zove se Pink Die, ne zove se Die, i onda dve tačke, 1, 2, 3, 4, i to, znači to su fiksali, to je odlično sad. Da, znači, dobro, idemo, promenjen Block ID limit, to jest proširen block ID koji mu omogućava developerima da dodaju blokove. E, to se tamo nadovezuje za onaj ping da i sve to. Znači sve to zato što su radili, sada moći će mnogo, bukvalno pre nisu mogli ovo da dodaju. Imali su kao, ne možeš to da dodaš, zašto takav kod je bio rađen, tako je Notch pravio. I sad vam je bukvalno, više ovo kao da nije Notchovo, nema nikakve tragove Notcha. Rip. Ali okej, da, znači, kaže, ovo su radili već godinama, možda 2-3 godine, ne znam, ali radili su ovo od pre da sklone, konačno su to radili. Mogu da zamislim kako je to bilo teško. Dobro, dodata mogućnost klikanja kroz predloge komanda u chatu i dodata opcija za command predloge. Aj prvo da pogledamo ovu opciju, idemo chat settings i command suggestions on. Evo, ako isključi mi nama neki bug, sad kad sam to isključio, evo ajde idemo. Game rule, vidite da mi više ne ispisuje, nego tek kad kliknem tab, onda će to da se desi. E sad nemam pojma da li su tako želeli, da li nisu. I sada, kaže dodatak mogućnost klikanja, evo mogu da kliknem entity drops, idem space, value, mogu da dodam malo ono kao. Znači, sjajno možete kliknut će, ali ja volim ovo da se dešava, tako da ja ću da, evo ga, to je to. Dobro, idemo dalje, obrisan concept block data i item data, e to je verovatno zašto su uradili ono kao da ne bi mogli, da, nestaju odmah. Da, to je verovatno zašto su uradili zbog onog kao da obrišu block limit, tako da sjajno. Onda idemo dodat bark blokovi, drveni blokovi. U Creative Menu i dobili su ime, znači sad imaju ime i ostali smooth blokovi. E sad, da, i nisam napisao i ove tu mushroome, da, znači ajde prvo ovo da kažemo. Sada imamo u inventory menu, evo, mushroom Steve, red mushroom blok i brown mushroom blok, znači sad ako dođemo ovdje, u stvari ne, ovi su mushroomi ovdje. Evo, znači ovo, znači vidite da su ih dodali. Tako da sjajno, i ovi tu, vidite, oak bark, spruce bark, birch bark, jungle bark, akacija bark, dark oak bark, okej. Okej, da, znači to su dodali, sad imamo ime i, ako znate, ovo je pre moglo da se uradi, ko to hoda bre, da, znači, pre sa block ID-om ste mogli ovo da uradite i nije bilo kao item da držite, ja mislim, to je pre u 1.7 je moglo, ali onda u 1.8 ja mislim da su to izbacili jer pre je mogo i ono bilo šta i vodu ste mogli da držati bukvalno. Dobro, i onda sljedeće ovo tu, smooth quartz, mislim, čak i ako, sad uzmem običan quartz, gdje je quartz, evo ga, i ako sad ovo uradim vidite da je skoro isti, evo baš da ne gledamo s onim, da u stvari jest identičan je, tako da, sad ako kliknete dobit ćete ovo, a ako uradim ovo, i uradimo ovo i kliknemo ovo, dobit ćemo tako to. Sjajno, ali to je verovatno urađeno samo zato što je u istom onoj istoj kategoriji bilo. Tako da sad možete i ovaj smooth redstone, ovaj i ovaj smooth stones, što su svi koristili samo da. Sjajno, da, to su uradili, dodali u inventory, tako da ne možete u survival. Tako da sjajno, možda dodaju za survival kasnije, ali ko zna.
A, ajde preskočit ću ovog, jer to treba je malo opširnije. Onda pumpkin. I carved pumpkin. Kakva je to razlika? Ok, ovaj je samo okrenut. A gdje je face? Nema face-a. Nema face-a. E pa to je... Tako napravim. Da, više ne morate da idete ono u 1.7 da bi imali ovo. E da, to je lepo. I imate i ovaj tu. E sad se pitate, aha, a kako napraviti ovo? Pa ne može. Još ne postoji recept. Sjajno. Okej, dobro. Da, znači, u stvari, ovaj tu je kao samo item. Još za ništa ne služi. A ovaj tu, ako uzmem torče, evo, da probam ovo, i torče, vidite, ništa se ne dešava. Ako uzmem ovog, au, čekaj, šta? Aj, ne, what? Evo ga, vidite, sad radi Jack on Lantern. Ako ovo radim, vidite, ne radi i... Jej, znači, još treba to da se fiksa, ali to će biti fiksano. I da, šta je to bilo? Idemo na debug stick. Upitnici. Uzmem ovo. E, sad. Enchantovanje. Nema ništa na sebi. Beži od mene. Ajde da vidimo šta ovaj tu stick može. Aj udarim. Ništa, desni kick, ništa. Za šta se koristi dropanga? Enchantovanje. Ajde ostati, ajde da idem na to što može da uradi. Ajde da kliknem na ovaj... šta bi mogao da kliknem? Ovaj tu. A kako se zove, button? A ništa, kliknu sam ga. Ne, moram shift. Klik! Face to ceiling! Ovo je vjerovatno greškom ostavljeno, ali bi bilo odlično da ga ostave, tako da... Sad imam naopačke dugme koje radi. Da, znači, mogu desni klik, ne, shift i desni klik. O, da. Vidite, sad to radim. Mogu da udarim, i sada... sada ću da menjam, čekaj, da okrećem. O, šta, zašto sad samo ovo? Okej, malo bugovno, ali okej. Mogu sad, sad će da menja ovo levo desno. Onda, okej, sada klasično. A da, u stvari čini se tamo da vi gleda, a ne, nije to. Okej, čudno. Ovo tu, ne može, a, paverdi, ne, ovo je isto, a čekaj, ovakoc. Da se gleda na koju stranu, udarim, okej, udarac, okej, možda treba da otvorim da bi, powered, okej, sada, evo ga, sad mogu, jej, da, znači ovo je to, sad da će to da menje, ovo, o da, vidi, mogu da, ovo je ekstra, ovo molim vas ostanite, da, ima i na grass kad klikneš, dobit ćeš snovi. Sad sam na snegu, u stvari. Da, čekaj. Jel pravi? Ne, ne pravi, treba baš onaj sneg. Ali okej, opet kliknem, mogu i da udarim, ali... da. Okej, nije bitno, znači to je taj debug stick koji se koristi. Ovaj stick u stvari je dosta dobar, na primjer. A ja uzmem ovo tu što je baš Xumak stavio primjer. Da napravite... čekaj, ovako. Ne. Ovako, evo, na primjer, idem desni klik, evo vidiš, ovo tu, udarim, desni klik, okej, opet udarim, opa, sad menjam gore, dole, udarac, opa, sad menjam rotaciju, udarac, opa, okej, opet, eto, i udarac, ovako, i sad, evo ga, sad uradim ovo tu isto, eto. Ovo sam dobio koje ne može da se dobije nikako. Inače kada updateujem sve će da se update, tako da. Da, ovo je ovaj tu, da, inače ovo se zove, ako idemo, Gear, Robert, de, a da moram, Minecraft, v.d, book, stick. I eto ga, dobijem sad, debug stick, mogu još jedan, ne mogu, idem, ono, da ga kloniram, ne mogu, mislim da ga samim u stack. Tako da, hvala što ste gledali, ja mislim da ovaj tu debug stick je samo... kao developer za testiranje, ali bilo bi odlično da ga ostave. I ako vam se sviđa, ostavite like, ja mislim da je ovo sjajno, još samo ovo da dodaju i bit će ga tuto kompletno. Ja mislim da i chestove, ali chestovi nisu toliko bitni, ali okej. Ovo je ekstra što su dodali, ovo je isto pumpkin, to sam i ja rekao, to bi trebalo da isto popravi, da ne dobijaš onako s rupom ono narastiti. Da, s rupom isto, da, isto to nisam game mode. Mode, kako, survival, eto,
Enter. I sada kada bi ga uništio, i dobit ću, znači, ovaj običan pumpkin. Znači, ne onaj, s onim defektom što napravite. Okay. Kako se uopšte zove? Carvede, da. Hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem videu. Da, ne znam nija šta da kažem ovo. Evo vam jaja, ako želite jaja. Ne znam nija. Aj, vidimo se, poz, čao.